Svečanost obeležavanja dana osnivanja biblioteke u Kovačici upriličena je 15. maja u prostorijama opštinske biblioteke uz prisustvo poštovalaca ove kulturne ustanove i njenog rada, a svečanost su uveličali predstavnici lokalne samouprave Malo Crniće. VD direktora opštinske biblioteke Kovačica Slobodan Stevanovski je za naš program otkrio da je ponosan na rad biblioteke koji iz godine u godinu sve više napreduje. Godinama unazad mi nailazimo na podršku Ministarstva kulture Republike Srbije. Ovo je drugi godinu uzastopce su naši projekti nagrađeni. Vidjeli su da mi stvaramo trajnu vrednost i da ovo što mi radimo ostaje zauvek. Znači, konkretno mislim na ovaj proces digitalizacije koji mi sprovodimo. Godinama unazad mi dobijamo i podršku Kancelarije za vangranične Slovake, znači za kupovinu publikacija na slovačkom jeziku. Ove godine smo uspostavili lepu saradnju i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Drago mi je što, ajde da kažem grubo, na više frontova, ali lepa opštinska biblioteka napreduje. To ne kažem samo ja, to se vidi na osnovu podrške koju dobijamo sa strane. Osim obeležavanja 22. rođendana, ovom prilikom obeležena su i dva životna jubileja značajnih književnica za Kovačicu. 80. rođendan Ane Dudaš i 60. rođendan Marije Kotvaš Jonaš, čija stvaralaštva su predstavljena u okviru večeri. Razgovore sa gošćama večeri je vodila doktorka Suzana Čižik, a u lokalnom ženskom stvaralaštvu govorila je profesorka Katarina Stano. Ovom prilikom otvorena je i zavičajna izložba autora sa teritorije opštine Kovačica. Svečanost je otvorena pesmom koju je izvela Gabriela Svetlik u spratnju Pavla Tomaša Mlađeg, a sve prisutne je na početku pozdravio VD direktora Slobodan Stevanovski. Direktorka opštinske biblioteke Malo Crniće ukratko je predstavila rad spisateljice Ane Dudaš u Malom Crniću, gde autorka rodom iz Kovačice živi i radi. 80 godina, znači jedan lep jubilej života, životni jubilej naše cenjene Ane Dudaš, književnice, esejistkinje, osoba koja je prevodila sa slovačkog na srpski, znači neko koji je zaista jako mnogo uradio za kulturu, ne samo opštine Kovačice, nego na nivou čitave Srbije. Gospođa Ana je ostavila toliko nama dobrog da ćemo sigurno napraviti legat od svih onih njenih publikacija. A kako još otkriva Slobodan Stevanovski za naš program Biblioteka u buduće, nastavlja svoj jasan put. Osim ovih projekata koji se ne vide ovako javno, koji se mogu pogledati na internetu, to je proces digitalizacije, mi ćemo uvek se truditi da kulturu uzdižemo na što je moguće viši nivo. Znači, pre svega, ići ćemo na podršku stvaraocima, anonimnim stvaraocima koji su tu negde u senci, koji zaista stvaraju novu vrednost, što se moglo videti na Kovačičkom mozaiku pre nekoliko dana, a nećemo zapostaviti ni informatičku pismenost, radit ćemo i na tome. Projekat digitalizacije, znači zaista dosta stvari radimo sa, ajde da kažem, prilično skromnim kadrom. Znači, danas je više, vjerojatno bi bio još veći uspeh, ali i ovako je jako dobro. Znači, mislim da smo dosta efikasni. Znači, koliko nas ima, s ovim sredstvima postižemo zaista zadovoljavajuće rezultate.